Miroslave, čestitam. Hvala. Bravo. Pablo. Zemlje se. Čiri. O, vidim. Vidim. Drago mi je. Pivačanci za vas. Miroslave. Hvala. Čestitam. Srce. Uživao sam. Ovo je specijalno.
ali je to u našoj muzici. Evo vidite. Kaže od Trački, ja? Trački? Da, da, to je Vojni Trački polje. Znači, govorimo o, o periodu ranije nego što mi samo pominjemo tu. Nego nešto da se vidi što je kod nas mnogo pre toga. Da, da, da. Stavi ga tamo u Slavini. Veoma interesuje istoriju. E, hvala puno. Ajde da stavimo na to. Ne mogu, evo ja ću tamo, složit ćemo da mi postavit ćemo ovdje. Dobro. Ajde. Sada je slobodno za napijenu. Aha, dobro.